I zdravstvo, mi je sad Uli, dobrodošli u klip i danas ćemo da igramo Euro Truck Simulator 2. Kao što možete da vidite, znači sad imamo preko 25 miliona evra, nemamo nešto mnogo, zato što sam ostao u ovom istom gradu u kom smo bili u prošli put, koliko se sjećam, tako da eto, kao što vidite, znači uzeli smo da vozimo, sada ću da vam kažem šta, znači vozimo veliki rezervor, 12 tona, i treba stignemo u ovaj grad, u firmu Transinet, ako sam lepo rekao, i treba stignemo za 41 sat 23 minuta, sljedeći odmor je 8 sat 9 minuta, tako da palimo mašinu i ubacujem u treću brzinu kao i obično i krećemo. Samo da smanjim ja malo. Ok, to je to. Uglavnom ništa, znači sada krećemo, imamo turu od 870 km otprilike. Tako da eto, da, nisam upalio, e sad jesam, ok. Ništa, znači samo da izađemo mi na autoput, posle će nam biti mnogo lakše, tako da eto, ok. Da, sada je malo zeznuto ovo na početku da krenemo, ali dobro, snaći ćemo se mi uglavnom. Mislim, ono, svaki put se snađemo, tako da eto. Ok, znači pićemo levo. Ne, pogrešno, zato što smo u Engleskoj, pa vozi se upravo na levoj strani. Dobro se zavagu za početak, ok, ništa, znači pikamo dalje, 870 km imamo, još malo ćemo da dođe do 25 milijona i 200 hiljada evra, što i nije lošo. Uglavnom, od ograničenja 48 mi ga vozimo 50, nadam se da nas neće kazniti, ali dobro, da vidimo da li ovdje imamo, samo da vidim. Ja mislim da nemamo svih 800 km, da. Idemo do ove lokacije ovdje, tu ćemo stignemo brzo i posle idemo i posle ovdje malo idemo i to je to uglavnom. Znači imamo neku turu, ako ne računamo put, znači, ok, ipak sam ja dobar vozač, šta kažete na ovo zaustavljanje, ok. Da, sada malo ga startujemo, ok, da, ja se nadam, kako ovaj lik prolete, da li ste vidjeli ovo? Ok, da. Malo sam failo zato što nisam igrao duže vreme, jednostavno ljudi nisam imao vremena, znači morate da me razumete. Tako da eto, jeste da je raspust, ali nisam imao vremena. Čak i da sedim za računarom, tako da eto. Ali dobro, nekako sam to uspeo sve da organizujem dobro, da snimam danas ETS2, tako da eto, ovdje imamo dalje 870 km. Ok, nije loše. Pikamo dalje, inače ovo je 78. epizoda, znači još jedna epizoda i u onoj tamo sljedećoj epizodi kupujemo novi kamion, sada koji će kamion biti vidjet ću, tako da eto, znam ono da jedva čekate da vidite koji će biti kamion, ali ne brinite se, znači bit ćete uskoro, ali dobro, znači 160 km imamo do cilja, ovdje sada stajemo, ovdje se isključujemo se, znači provao sam da stajem da razmjera bude 400 i sve na ultra i nećete verovati da je FPS išao 40, kako sam sada to čudno rekao, a na 200 razmera sad ide oko 30. Tako da, meni je to malo nelogično, ali dobro. I grafičko su treće 95% za divno čudo. A na nekih 200, kada je bila razmera, da, tačno 200, opterećivala se grafička 70-80% u prosjeku. Tako da, eto, znači ono, ispada što više stavljate, ono, da bude veća razmera, to se više opterećuje grafička, tako da, eto. 850 km prilike imamo do cilja, mada, još malo ćemo da idemo da se ukucamo na trajekt koji ti je đavo dole, ok. Da se ukucamo. Nikako da kažem šta sam hteo, ok, 97, vozit ćemo ga 100, nema šta. Inače, najviše volim da vozim u Velikoj Britaniji, znači ovi njihovi autoputevi su super, znači ovdje dozvolim da vozite 100, tako da eto, inače ovaj teret je, koliko? 11 ton, može da se vozi 100, znači pogledajte 100 km na čas. Pogledajte vi zapravo koja je ovo brzina, ljudi moji, znači ovo nije normalno. Samo da ne krene neko naglo, da ga zakucam, ne, pogrešit ćeš druže ako to uradiš. Nemoj da si igraš svojim životom. 97 ove budale voze sporije, vidite ovo, i sada će onda krene. Pa tačno ne znam šta bi uradio. Ne mogu. A što ne voziš brže? Vidi budale. I sada ću onda voziti brže. 50. Koliko je vozio već 70? Dobro, sada vozi brže. Pa da, sada kada mi je spalio, sad može da vozi brže. Jaj, kakav čovjek pokvaren. Inače, nešto me srbi, ljudi nozi. Tako da, eto, 80 km ograničenje, vozit ćemo ga 90. Ali izgleda da će to biti malo sutra, da. Neću moći. Vozi brže. Burs, neću moći. 820 km do cilja, još malo stižemo, vjerovatno do onog mesta gdje ćemo da se ukrcemo, a to se zove Luka dole, da, ako nisi znao, bravo za tebe. Okej.
Dobro, pa imamo još da pikamo, nije baš da nemamo. 820 km i dalje imamo do cilja, zašto nemamo manje, za malo da kažem više. Imamo prihod do 6690 euro, ono nije uglavnom loše. Da, sada kada stignemo u lik, on će da koči, okej. Okay. Inače, ne znam šta mi je, nekako me tera da vozi sve brže i brže. Da li je to što je dosta udoban kamion, pa ono, ne osjeti brzinu. Ali dobro, imamo 810 km do cilja. Da li mi zapravo vidimo, još uvijek ne vidimo ovdje ono mjesto gdje treba da se ukrcam na onaj trajekt, ali dobro. Vjerovatno će imati ovdje neki znak da znam, je tako nešto, mislim da ima ono sidro. Tako je nešto znači, da će imati kao ono malo sidro fora. Znači tako je označeno, taj mali znak imate i tako znate da je to stajalište za brodove, da tako kažem, jednostavnije. Ok, 800 km imamo do cilja, što je nije loše, ovdje sad imamo neke krivine, nadam se da to neće predstavljati problem. Dalje imamo 800 km do cilja, malo sam učio motor, ok. Ja ne znam, zašto je glupino toliko srbi sada dok snimam. Ali dobro, izdržat ćemo, nije to teško izdržati kada si igrate sa dva. Ok. Hajde, padne ispod 800 km čoveče. Da, sada će krivini, sada će to malo da ne zezi, da napravi problem. Ali nadam se da ću ja to uspjeti da sredim, ok. Da, snašli smo se, nije ono teško uglavnom. 48 km na čas ograničenje, dobro, vozit ćemo ga možda 50 km na čas, da. Ali stići ćemo ih i onda su oni toliki šabani da neće da voze brže, da, normalno. I sad imamo 790 km do cilja, ok, da, sad ćemo uzeti malo sporije. Malo će se muči motor, ali da, što da radimo. 21 sat je procenjeno vrijeme za koje ćemo da stignemo, a treba ovdje da stignemo najkasnije za 40 sati. Moramo da se odmara za neki 7 sati otprilike, dobro, uglavnom nije to nikakav problem, znači vidite kako vuče, to nije normalno. Da, ali ovaj će malo da nas zezne lik, ok. Da, dobro, 790 km dalje imamo do cilja, dajte ljudi, vozite malo brže, ne mogu više ovako sporo da idem. Da idem. To je to. Da idemo koliko imamo sedmični prihod. Evo, bližimo se cifri od 2 miliona i 900.000 evra, što je stvarno super. Na računu imamo 25 miliona 164.600 evra, ono nije loše, super je. Imamo prihoda od 6.338 evra, dobro, ono uglavnom nije loše, super, pikamo. 780 km imamo do cilja, da li ćemo zapravo stignemo na luku, gdje je to? Uopšte sad ono ne vidim gdje je. Ne znam kako ne vidim. Okej. Ne vidim star. Za 6 sati 40 minuta su otprilike odmaramo, dobro, no uglavnom nemamo dosta vremena, mislim ono da se ukrcamo i posle tamo, možda i nećemo se odmarati u ovoj epizodi, ne mogu da verujem koliko vi ovo sreće zapravo, znači to nije normalno. 80 ugričaj, vozit ćemo ga 90, daj da obiđemo ove skakavce, ne mogu više ovako. Daj da obiđem makar ovog. Joj, ovo nije ni za zatvor, ljudi. Ovo nije ni za zatvor što sam uradio. Okej, okay. A dobro, malo sam uhvatio punu liniju, nije to uglavnom strašno, ali dobro. Ma dobro, sada možemo da ga kočemo ovdje na retarder. Mada možda i ne moramo, okej. Okay. 770 km imamo do cilja, nije loše, 10. brzina, 11. pardon. Okej, okay. Sada ćeš malo 12. brzina. I pikamo samo tako, nema šta, 25 170 344 evra imamo na računu. Ovo je jedinstvena prilika da obiđemo ovog lika. To je to. Ok. Sada retarder! Ok. Dobre. Dobro smo se snašli, ok. Ovdje možemo da pikamo 90 km na čas. Ok. Ovdje su radove, mada i dalje ograničenje 80. Vozit ćemo ga 90. Da bi jednostavno brže stigli. Ok, imamo prihod od 7823 evra. Što i nije loše, znači ono brzo. Ali stvarno brzo pikamo, ne znam da li ova svjetla treba da upalim. Ok, držat ću ovako samo. 750 km imamo do cilja, nije loše, 10 prilazi u blizu stanicu i vjerovatno sad ovdje imamo tu luku gdje ćemo da se ukrcemo na brod. Jeste, to je to. To je to, vamo idemo, vamo i to je to, uglavnom, pa dobro. Ok. Inače, isključio se vertikalnu sinhronizaciju da bi FPS išao bolje. Evo sad ide oko 45-6. Još malo pa 50 fps-a, tako da ja to znači dosta i bolje ide fps-a, ista podešavlja se zadržao. Kada isključim vertikalnu sinhronizaciju, ali dobro. I gledao sam isto dosta youtubera koji testiraju ETS2 igricu. Koji testiraju ETS2 igricu, ok. Znači isključim vertikalnu sinhronizaciju, koliko bi zazvanost, to nije normalno. Nemojte mi zameriti, molim vas. Ali izdržat ćemo zbog ETS2 igrice. 740 km imamo do cilja.
97 je ovdje ograničenje. Da, samo ćemo 97 ga vozimo par kilometara i onda ćemo morati da zaustavimo kamion. Tako da je to. Ok, to je to uglavnom. A vidite kako je super brzina 97 km na čas, ali morat ćemo da ga zaustavimo. I da skrenemo ovamo, da. To je to, 730 km imamo do cilja, vozit ćemo se samo nekoliko kilometara, uživat ćemo i posle nećemo. Ali dobro, što da radimo. Ok. Da, sada ću morati da kočim najvjerovatnije. Da, neću moći više se zezati, sada 720 km imamo do cilja. Retarder. Okej, gasi sve to, ne, ne, kako sam toliko fejla, ovo se mi nikada u životu neće oprostiti. Okej, o dugačka ljudi, prikolica, ovo nije normalno. Znači stvarno je, stvarno je dugačka. 2% oštećenje kamion, pa dobro, važno je da nije oštećena prikolica, a da to ćemo tek vidjeti. Okej, sad uopšte nisam gledao da li idu vozili suprotnog smjera, ali dobro, okej, 720 km imamo do cilja, mislim da sam to već jednom rekao, ali dobro. Dokoliko stižemo do one luke, upa stižemo uskoro, ok, nešto stavit ćemo ovako na navigaciji i pikamo dalje. Inače, dosta vas pitalo što na Facebook stranici, što na klipovima, dole kako tebi kamion ide preko 90 km čas, ima isti kamion kao i ti, kako zapravo to namestiš, znači ide tu podešavanje, ako imate original igricu, pošto ne znam da li na krekovanju, možda jedino na 1.22, 1.23 ili 1.24 verziji, znači te verzije jednostavno morate da imate ako mislite da imate onu opciju ograničenih brzine. Mislim ono, za te verzije vam jednostavno pričam da morate da imate jednu od te tri, zato što znam da će na tim verzijama sigurno da imate te opcije ograničenih brzine i jednostavno to očekirate i možete da idete preko 90 km na čas, tako da je to. Sada za ove krekovane verzije, ako imate 1.22 verovatno ima, pošto ono na originalu, ako ima na verziji 1.22, verovatno ima i na krekovanoj. Tako da eto, ok. Ako nešto nije bilo jasno, napišite dole ispod klipa i vidjet ću da vam pomognem koliko znam i umem. Tako da eto, ovdje imamo 700 km do cilja, ovdje imamo sad jedan kružni tok. Prekoračenje brzine, koliko je? Pa da, trebali ste staviti 10 km na čas, tu ste se zajabali malo. Ok. Realno. Kada gledamo. Ok. To je to. Super, pikamo. Dobro, malo smo zakačili prikolicu. Ok, da, dobre. Ništa, evo je ovdje luka i tu stebo i idemo na trajekt i to je to uglavnom. 700 km ravno. Dobro. Ok, 48 km čas i ograničenje. Mada nekako ljudi, ovaj kamion me tera da vozim dosta, ali dosta brzo. Ali dobro, šta da radim? Ok, ništa, stavimo znači ovdje. To je biš ovdje. Ne, ne. Pikamo dalje, okej. Ja gledam gdje, brate, treba. Valjda ovdje, a. Jeste, nije, jeste, nije, jeste, nije, jeste, nije, jeste, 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 jeste. Uoooo, ovdje ću se. Okej. Da, i ovdje će obično da zakače. To ne može da promaši. Ipak može. Ipak ne može. Okej, ništa, znači. Da vidimo, da vidimo, da vidimo. To je ovdje, pa tamo ćemo da se odmorimo i poslije naravno pikamo dalje, tako da eto. Malo se čuju ptice. Ok. Nešto znači palimo mašinu. Treća brzina. Startujemo odmah. Nema šta. Ok, to je to uglavnom. Inače sada smo gdje? U Amsterdamu. O bre. U Amsterdamu smo samo pikamo mi iz Amsterdama i idemo dalje. 180 km, upa, to je smiješno, šta, mi ćemo to da pregazimo kao ništa. Ok, da sad imamo ležići policajci, sad ćemo ovdje morati polako. Kao što vidite imamo preko 25.400.000 €, tako da eto, znači to su moji radnici zaradili dok sam ja putovao ovim trajektom, tako da eto, ok, sad ubacimo nižu brzinu, to je to. 180 km imamo do cilja, to sam već jednom rekao, ali dobro. Tako da eto, inače možda ću sljedeći put da namestim razmjera da mi bude 300 ili 400. Pošto sada mi se grafička iskorišćava oko 60%, verovali vi ili ne, tako da eto. I to, pored svega što je na ultra podešavanje, jeste da je u manjoj rezoluciji, ali dobro. Dobro, dobro, za 3 sat prilike stižemo, i da. Ne trebamo da se odmaramo ekstra. Ustvarno dobre ture gdje ne trebamo da se odmaramo. 50 km u času ograničenja, kako da voziš, brate, sletki. 50 km ovako moćim kamion, 50 km na čas. Okej.
to je to, to je to, to je to, to je to, to je to. Evo ovdje 80 ograničenje. Ništa, vozit ćemo ga. Šta bre 50? A dajte, ne zajebavajte me više. 80, je okej. Okej, znači to je ono, super brzina po meni, mislim ono, 50 km na autoputu, dajte ljudi, ne zezajte me više, ono, molim vas. Ali dobro, vozit ćemo ga 90 km, tako će brže da stignemo. Mislim ono 10 km času ograničenje, više neće ništa fali, mada uglavnom za kamione na autoputu treba da bude 90 ograničenje, po nekom ovom mišljenju, ali dobro. Ako neko ima neko drugo mišljenje, neka napiše dole spod klipa, tako da je to, okej. Pikamo sada 170 km imamo do cilja. Ovdje je autobus, znači tu ćemo spičemo brzo, nema to šta. Ne si priča više, tako da je to. Inače što se tiče parkiranja, ja se nadam da ćemo parkiramo ono solidno. Mislim ono. Kada jednom naučite da vozite kamion u ITS-2 i da parkirate, uvek ćete to znati. Znači ono, teško se zaboravlja, naravno ko voli to. Da radi, tako da eto 160 km imamo do cilja, da vidimo sad ovdje kako ćemo ove likove da obiđemo, da nećemo moći zato što je ograničenje 80. Ništa, pikamo na levu stranu. 150 km imamo do cilja, super, pičemo, nema šta, znači ono, brzinski što se kaže. Imamo prihod 12.566 euro, što je stvarno super, ali dobro. Inače što se tiče ETS-2, hteo sam zapravo pre neki dan, ono kada se izbacio na epizodu 40 minuta, stvarno, ali stvarno sam htio da krenem svaki dan da snijam i onda jednostavno desi se da nemam jednostavno vremena čak ni da sedim za računarom ni 10 minuta i jednostavno tu budem spriječen i onda prođe 2 dana i onda treći dan izlazi eto sa 2 klip. Ali šta da radim, ljudi? 140 km imamo do cilja, tako da eto, mada i upload me zeza dosta, znači 0.8, stvarno je ponižavajuće objavljivati klipu od pola sata i 40 minuta sa takvom brzinom neta, ali dobro, uglavnom se ja snađem. Tako da eto, 130 km imamo do cilja, što je ne loše. I onda je stvarno, ali stvarno brzo pikamo, kada padne ispod 100 km na čas, onda stvarno brzo stižemo. Tako da eto, okej, da ovdje nema suženje puta, prolazimo Rotterdam i idemo dalje, okej. Za 2 sata i nekih 5-6 minuta, 8, pardon, stižemo. Tako da eto, potrošnja goriva je dosta velika s ovih 11 tona. Zato što ga nismo ravnomerno vozili, malo se i cimao kamion, ali dobro što da radimo. 130 km otprilike imamo, dobro. Ovo samo drži 130, da, evo sada ravno, okej. Okay. Ja rekao 131, koliko drži više čoveče, okej. Okay. Ovdje sada skrećemo na drugu stranu. Okej. Okay. Okej. U dobro ima kočnice. Dobro ima kočnice. Ne, isključio sam kamio, da. Toliki sam bota da sam isključio. Okej. Ne. Ne levi, desni, dule. Znaš, valjda. Koji je levi, koji je desni, žmigavac. Okej, da. Sada ovdje ćemo najviše ljudi vremena da provedemo. Gdje ćeš? Ne mogu da vam opišem koliko ovo smara. Smara. Okej. Mnogo ovo smara ljudi, ali dobro što da radim. Eee, mogu ovako turin za thumbnail tamo. Okej, ovako mislim da je super. Okej. Dobro. Dobro. Kako li ovim učenicima tamo. Okej. Dajte ljudi, krenite više. Vreme prolazi, oni se zajebavaju sa mojim živcima. A ja ću samo da dam gas i da ih poguram sve. Ja, što je ovo? Ja rekao na kamionu, okej. Ovo je nešto s polja, dobro je. Ne, ne da čekaš. Ne budi budala. Ne budi budala, ej, kreni. Joj, kako ću da te odnesem, prijatelju? Nisi svestan. Čekaj, stani. Stani bre! Okej. Koliko sad imamo kilometara? Čekaj da ušalte, okej. 120 km imamo do cilja, tako da eto, ovdje ograničenje. 50, pa neću ga voziti 50 namjerno, vozit ću ga brže. Tako da eto, ne, muvo, glupa. Muvo, snimam sada. Ne direj me. Okej. Dobro. Za 2 sata stižem otprilike, ovdje ćemo da ga pikamo. E, neću namjerno da ga vozim 50. Zinat, neću da ga vozim 50.
zato što ću sad da prebaci odmah na 80. Da, znao sam. Mislim sam da uključim žmigavac i da pređem na levu stranu da obilazim veliko, ali dobro. Ok, 90 km na čas je sasvim, ali sasvim solidna brzina. Tako da eto, mislim, zavisi ono sve od dužine ture i tako to. 2628 evra imamo prihoda, što je nije loše. Mi imamo skoro 25 miliona i 450 hiljada evra na računu, što je nije loše. Inače, gledat ću da pola para, možda čak i više od pola para koje budem imao posle 100 epizode, tamo 110, 120, 130 i vidjet ću uglavnom da više od pola para uložim u kupovinu kamiona i garaža, zato što mnogo će da mi se isplati za 10 epizoda, ja to znam. Tako da eto, vozit ću najveće ture, uglavnom 9872 evra imamo prihod, što je ne loše, 100 km otprilike imamo do cilja. A vidite, 90 km na čas ide na ovom mostu kao da stoji, vidite, zato što je veliki pravac. A recimo da vozimo po nekim seoskim putićima, to bi izgledalo ono, brate, kao da kamion leti. Mislim, ono, sve zavisi od puteva i kakav je put, da li ono dobar put ili ono loš dosta. 90 km otprilike imamo do cilja. Sad će bude ono do cilja koliko vozimo kilometra na čas, pratite sada. Evo sada tačno. Ok. Dobro, znači imamo 25.465.940 evra, znamo kažem drugu brojku, ali dobro, 80 km imamo do cilja, što je ne loše, samo da vidimo da obiđemo ovog lika, da on će da koče, ja ne mogu da kočim, da poništavam tempomat i tako te stvarčice da isključuje, zato što će onda ukoči pa će posle naglo da krene, ali dobro. Ok, sada imamo, što nam piše, čekaj da skrenemo ovdje desno. Ok, sada imamo 70 km do cilja, što i nije loše uglavnom. Ali dobro, super, ono, pikamo, da li se vidi zapravo cilj odavde? Ne vidi se još uvijek cilj. Aha, vidi se malo ova zastica crvena dole, ok, ipak se vidi. Dobro, nije loše, znači pikamo, super, imamo sat i 10 minuta da stignemo do cilja, ali dobro. Mislim da ćemo stići za to vreme i nadam se da nam neće predstavljati dosta veliki problem parkiranje samo kamiona, ali dobro. Vetrenjače, evo su od vetrenjačice. Inače u sljedeći epizodi, da, pa morat ću, u stvari ospavat ću do sljedeće epizode, posle ove epizode ospavat ću i lepo da krenemo na spavanje, da imamo ipak 2 sata i ovo što kada stignemo, znači ipak 2 sata više u vožnji, znači će nam dosta, znači preći ćemo ono mnogo više što se tiče kilometraže, ali dobro, 60 km imamo do cilja, da pređemo ovaj mostić. Nakako nam kaže navigacija, mi smo trebali da skrenemo na levu stranu zato što ćemo da idemo pravo, nećemo poslije da skrećemo vamo, ok. Mislim ono da se ne zezamo poslije oko ovog skretanja, ne znam da li će imati još jedan put kao proširenje, neću da rizikujem, ići ću ovako. Otkud znam, a vidite, imao je još jedan ovdje, ok, ništa, vratit ćemo se. U stvari neću da se vraća, nema veze, zato što uvijek ćete voze ispod 90, ma dovoljno ograničenje 90, da, znači 90 iza kamione, ok, znači pićemo 90, 40 km imamo do cilja, što je ne loše. Ok, da li imamo ovdje neko isključenje? Da, imamo ovdje izgleda neko isključenje i to je to, evo vidim cilj ovdje. Ok, ništa, znači da obiđemo ove likove i da se prebacimo na desnu stranu skroz i polako da se zaustavljamo, zato što tu će biti isključenje sa autoputa, 30 km imamo do cilja, što je ne loše, znači ono brzo smo stigli, brzo nam prošla ova epizoda. Tako da eto, idemo desno. Ok, inače, ukupno smo prešli, u stvari prešli smo zapravo oko 300-350 km, a ono, tura je bila nekih 870, mada išli smo i traktom, a tu smo pukli, ono, baš dosta, ne znam sada, tačno vidjet ćete vi u klipu, nisam ono obraćao pažnju koliko smo pukli za transport traktom, ali dobro, evo ga, ovaj grad vidimo sada, ok, znači ovdje imamo isključenje, samo da obiđemo ovog lika, 20 km imamo do cilja i uglavnom stajemo, to je to uglavnom, ok. Stani druže, stani druže, stani druže, ok. To je to, uglavnom nema šta. Da, sada će malo da nazezaju semafori, znam, bit će malo problematično, ali ja se nadam da ćemo mi uglavnom moći da se snađemo. Ok, sada imamo oko 10 km i sada smo dosta blizu, ja se nadam da sada vidim, u stvari ne vidimo još uvijek to preduzeće ovdje na navigaciji ovako kada je zoomirano, kada nije ono zoomirano skroz, ali dobro. Ovdje je ograničenje oko 40, morat ćemo malo da koče, da ubacimo nižu brzinu i to je to uglavnom, a hajde u 9, dobro. Ok, 6 km do cilja, 6 km do cilja, to i za toliko minuta stižemo, je. Ok, to je to uglavnom. Da vidimo ovdje, izgleda da ćemo da otkrijemo jednu novu lokaciju.
da ako budemo zapravo prošli pored tog mesta, ali dobro. 4 km imamo do cilja. Nešto me oko malo zezak kada mi upala trepavica, ne, stani, to je zeleno, ekstra. Ekstra, ekstra, ovdje sada skrećemo, ok, znači prebacuju se na desnu stranu, da, ovdje će biti crveno. Lago meni. Da, menjaj to čoveče. Sada je bila fora promijenjena zelo, da ne stajem uopšte, da ne stajem uopšte. Da ne stajem uopšte. Co? Ej, ljudi, ja kao da sam vidovit, ok. Ne mogu da verujem. Da. Kako sam sve ovo dobro prošao, znači ne mogu stvarno, ali stvarno da verujem. Transinet firma, ok, ništa, znači ovdje ćemo sad da se parkiramo, da. Nudim im da pritisnem enter, ali oni ne znaju da sam ja 42. level. Nemojte da ponižavate moje vozačke sposobnosti. Ok, ja se nadam da ću uspjeti ovo da parkiram kako treba. Ovo čudovište od prihoda kolice kako ideš sinu u nazad, šta u desno, šta pričam ja, ok. Sad ćemo vidimo da li zapravo možemo da parkiramo, ok. Trebalo bi da Dule može da parkira u prikolicu bez ikakvih problema i u konac, što se kaže. Nadam se da će Dule to uspjeti da parkira u konac. Ovo možda bude neki hit, a? Okej. Da, ne, ne valja. Ne valja. Ovo ide mnogo u stranu. Ma ne valja, Dule, ne valja, ne znam šta da ti kažem. Okej, šalim se. Super sam parkirao sada, mislim ono, nije baš najbolje, ali uvek može bolje, naravno, čekaj da ispravim ovako. To je to? To je to? Ekstra. Dobro. Završavim. Da vidimo sada, odlično, dobro, super. Ja mislim da nemamo kazne uopšte. Nemamo, i koji smo level? Da, mislio sam da će biti 43. Mada treba sad da odvezem jednu turu od 1000-1500 km eventualno da bi jednostavno bio 43. level, ali nema veze kako kažem sve u svoje vreme, znači do 80. epizode sigurno će biti 43. level, mada sve zavisi ipak koji ture vozimo, ali dobro, tako da to je bilo to što se tiče ove epizode, snimat ćemo još igricu Euro Truck Simulator 2, tako da to je bilo to i vidimo se.